Pozdrav Homerina, nekih smo 5 do 10 minuta od granice sa Bosnom. Krenuli smo na Jahorinu, na Influence Touru, sa mnom u kolima je i ostatak ekipe. Vidimo se kad stignemo negde na Romaniju da vidite kako lepo izgleda put i vidimo se na Jahorinu. Inače, na putu ka Jahorin ima prelepih mesta vidikovaca i ovo je prvi na koji naiđete kada pređete granicu. Prelepih! Vidi zrebe, Dodo, prelepi si. Žedre! Vidi banzaj i konj. Kako za sve? Jeste li spremni, olimpici? Da! Hvala ti, sine, povadio si me. Ok, drugari, jako smo blizu olimpijskog centra Jahorina. Prelepa je ova priroda ovde, je prelepa, tako da ne pričam ja, nek priča kameru mesto mene. Ta-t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 a-
Da, stigli pre nas, osvežili si, sad nas snimaju ovako umorne. Evo me na Jahorini posle dugo, dugo godina. Inače, praktično smo živjeli na Jahorini skoro 8 meseci godišnje, što lete, što zimi, jer smo ovde imali hotel i to nam je bio jedan od poslova kojim smo se bavili. I sada smo došli u Vučka. Jedan room tour. Smešteni smo u hotelu Vučko, jednom od najboljih hotela na Jahorini. Bade mantili, spremamo se na ručak, u spa, šetnju. Sunčano je, prelepo je vreme i jedva čekam da iskoristimo malo divne dane na Jahorini. Predivno miriše na borovinu, na čistu, svežu, lepu planinu. Baš volim Jahori. Divlja je za skijanje, ali za šetnje je predivna. Puna je borovnica, majčine dušice, kantariona, ribizlica, šumskih jagodica. Od svega toga smo pravili neke džemove, slatko. Mislim da ću danas posle 5 sati vožnje da iskoristim i da izađem napolju u jednu šetnju. Posle ručka. Krećemo. Ovo uopšte nisam očekivala. Evo, dupli snimak. Krenula sam na ručak večeru. Uglavnom, idemo na večeru. Idemo na večeru. Klopamo. A na planini je posle fantastičnog dana koji nas je dočekao i sunce i šetnje i svega, dočekala i kišica. Inače i ovde je to vreme promenljivo, a ja se spremam ovde sutra da odradim neki fotoshooting, a možda i večeras još dok sam sveža i lepo isfenirana. Pogledajte duksi, biceps i triceps. Vidi se da ide u teretanu. Posle mesec dana radi svetlo loše. Imam veću nogu nego biceps. Uspeo sam u životu. Od cele baklave njih dvojica srču limom. Evo ti moj, toniram ti tvoje. Ma neko šećer da udeli. Pojim ti decu vitaminom C. Evo i tebi. Evo ti. Onda daj zone tu. Bioderma nam je spakovala svašta nešto lepo za put. Draga Jelena, Bioderma Team, sjajno, hvala puno. Da vidimo, spakovala je faktor 50 plus za decu, inače na planini ume da bude izuzetno jako sunce, jako zračenje, tako da je ova stvar apsolutno neophodna. Opa, sprej za nas odrasle, takođe 50 plus, ja sam inače svetla, pegava, bele puti i 50 plus je faktor koji definitivno moram da koristim, a biodermini proizvodi već ih koristim, inače privatno, tako da sam oduševljena apsolutno. Šta je ovo, čekaj, tupferčići i to u biodermino pakovanju za čišćenje lica i biodermina micelarna voda koju obožavam i svima kojima sam je kupila su prezadovoljni i Atoderm Intensive Balm
Evo neko zvoni, izuzetno je umirujuće nega za veoma suvu, iritiranu i atopičnu osetljivu kožu. Hvala vam ljudi, ovo je fantastičan poklon. Evo idemo da vidimo ko to uporno zvoni. Snimam vlog, izvolite. Evo ga i Duksa, svi su se poređali, uđi Duksa. Ptičice i grmljavina i kiša i sunce, sve imamo, a tek je prvi dan. Momci, da vas pitam nešto bilo važno. Ko od vas dvojice bolje igra? Šta je izjačeno? Pa ne može, ne znam, ajde. Šta možemo? Ja kao prošle partije. On bolje, a ti? O, prošle partije on pobedio. A ovo je sad bolje. Ajde, igra. Evo, da. Igri opet. Ubacio sam trol. Evo, mogu da vam uzem jednu lopticu, mnogo mi se sviđaju. Evo ovu crnu, vidiš što je lepo. Slaži mi se. E, ta baš crna ne može. E, baš crna. Daj mi jednu. Ne mi se cicija. Ne, ruči, ne. Ta ruka rekla smo ovako, ajde ovako, uzmi se. Ne može tako, plačemo tako i ne. Ajde ovako, uzmi da se. Tomas. Uđi. Ne, uđi. Hotel Lavina obezbedio nam je kvadove. Vozim ih posle 100 godina i nemam predstavu kako će to da izgleda. Sve je spremno za nas. Idemo da vozim. Kakav je pogled. Trenutno se nalazimo na vrhu koji se zove Košuta, to jest ovo je taj vrh. Vozit ćemo se i dalje. Idemo do vrha Poljica. Homeri, izvozali smo maestralno ove kvadove. Išli smo do Gorjelice, to jest do najvišeg vrha Jahorine. Sada idemo u restoran Olimp, pored Novog veštačkog jezera. Idemo da uživamo, pogled je nestvaran, budi takva lepa osjećanja. Ja sam zaljubljena u Jahorinu, ovde sam učila da skijam i ovo mi je, ma fenomenalno. Vozit ćemo se bobom koji je dugačak, ja mislim preko 2 km, spuštate se dole na Poljice sa vrha od 1879 metara. Jahorina je poslednjih nekoliko godina napravila da bude sve interesantno, ne samo zimi, nego i leti. Pada kiša, magla je i mi se spuštamo kvadovima po ovom vremenu. Bukvalno svaku avanturu ćemo da doživimo. Sedaj dule! Meni je super što pada kiša jer imamo sve moguće varijante za njega. Da, super i što i vetar onako ne smeta. Pa ti ono, kako je uvijek. Ajde, kad bi doživao drugačiju ovakvu avanturu? Na planini se vreme promeni za čas. Bilo da je leto, bilo da je zima. Jurimo dole mi staze da ne pokisnemo, dule već mokar. Mi iskusno imamo windstopper, ali mi smo iskusni planinari. Nema više kiše, 5 minuta da smo sačekali, bilo bi fantastično vreme, odnosno bilo bi sunce i nastavili bismo jednu avanturu dok traje sunce.
Ljudi, prvi put probamo danas Lupster. Nisu do sad puštali na Jahorini upotrebu. Vrtimo se u krug, vrtimo se oko svoje ose. Mislim da ću da su nesvestim tokom ove vožnje. Dodo, jel imaš tremu? Ne. Evo dugme vam je naprijed. Što se ne vozite? Vi morate pitstop. Dobre! Ne! Stani! Ne! Ne! Umreću! Ne! Jel to ti stiskaš? Da! Krećemo, a? Ajmo! Demo! Juj! Kako ne? Kako tako uvali? Napred! Ne! Da! Umreo sam. Nisam. Olja! Ti bi... Pa ti voleš u razad, vidi šta mi radi čovek! Trenutak nam je za spa, idemo malo da se odmorimo. Nijem dobro. Pomeri, ovo je soba za opuštanje. Baš kao što ime kaže, tako izgleda, to i radi. Ova klupa je by the way topla, greje. Tako da lepo uđeš malo u saunu, uđeš malo u jacuzzi. I onda ovdje legneš, uđeš telefon, šta već. Totalna blera, totalna. Šta je to? Tačno će da zaspim ovdje. Ajde ovo, usovu saunu. Usovu, se stimujemo. Ajde. Se stimujemo, ajde. Aj, jao. Ok. Ove, čekaj dok se da izbacim kameru, bat inače smo u problemu. Što? Može GoPro na 100 stepeni? Ne zbog toga. Hehe, boj. Čekaj da ja izađem, daj kameru. Malo i ovdje kao da je kanda suvlje, pa da se... Sipaj kandilo na vatru. Sad kada zapljusne, a ja sam u čošku. Au, peče. Ok, Homeri, ovdje imamo hidromasažu stopala. I sad hodamo po inkomentićima. Jasno. Malo toplo, malo hladno. Još imamo mazlice sa svim strana. Pa bukvalno kao da hodaš na moru. Ovdje imamo tri vrste tuševa. Imamo aromatuš. I vidiš, aroma. Imamo kontrastuš. Upravo tako, pola toplo, pola hladno. I imamo ledeni tuš. E, ja idem na hladni. Hladni, si sigurna? Posle saune treba da si ide na hladni tuš. Evo ti taster ovdje se lezi, ja ću. Idim. Dozvoli meni. Uđi, uđi dolo, uđi. Sad će kreme. Posle saune treba da si ide na hladni tuš. Gdje si krenula? Dosta! Asko vam ljujno! Babo! Trebalo je danas da šetamo olimpijskom stazom, no kako je magla, krenuli smo na Vrelo Miljacki. To je mjesto na kome nikad nisam bila, iako sam toliko vremena provodila na Jahorini s porodicom. I moram vam priznati da sam baš uzbuđena i jedva čekam. Prolazimo kroz te ribnjake i te mini slapove same Miljacke, puni su ribe,
Verovatno se ta riba jede, ne verovatno, nego sigurno. I penjemo se gore, ka izvoru. Idemo do jednog manjeg izvora, sve miriše na nanu, a kako je padala kiša i gazimo po tome, miris je nestvarno jak. Ovde te ostavljamo. Flawless victory. Stigli smo na vrelo Miljačke. Ko bi rekao čuda da se desi? Sećate se da sam rekla da nikad nisam bila ovde. U stvari sam se setila kad smo od ozdo krenuli da šetamo, da sam bila sa mamom i klincima kada su bili baš, baš mali. I op, ovde je izvor Miljačke. Ali ono što je interesantno jeste da ovo ispred nas, što je bunker, sad ćete da vidite, je u pitanju je vodovod. Kažu mi da su pre 2-3 godine zabranili tu ulazak, a vi praktično ulazite unutra, ulazite u taj bunker i vidite vodovod sam koji, odnosno skupljaju vodu odatle i distribuiraju je dalje. A setila sam se da smo bili na izvoru Miljačke kada sam u startu videla silne ribnjake koje ste videli pre koji minut. Spolje izgleda kao neka hobitska kućica, iznutra izgleda i baš jezivo, kao da iz nekog horror filma. A evo i izvorčić. Idemo jedno 2 km u šetnju i spremili smo biodermicu. Da se izmažemo mi, da se izmažu deca, jer idemo po suncu. Nema veze, daj ga. Mislili smo da je vrganj, da ga smažimo, ali nije. Možeš da i ovaj da pojedeš, ali to bi ti vjerojatno bilo posljednje što si. Gljive ludare, oksidira je i momentalno poplavi. Svi su otišli ispred mene, ja berem jagode. Nije baš da sam nešto nabrala, mislila sam da sam nabrala pola ove bočice, onda vidim da ih nema baš toliko, odnosno nema ih ni da pokriju dno, ali bitno je da sam ja brala, idem klincima da odnesem malo da klupaju. Ovo je za ptice. Vjerovatno sam jako crvena u licu. I dalje nema nikog ispred mene i iza mene. I dalje berem jagodice. Ubiće me. Jao, ljudi, svuda, gde god pogledaš su jagode. Greota je nebratih. Homeri, drugi deo ovog vloga koji je prezanimljiv, pogledajte uskoro na X-Home kanalu. A kako je to izgledalo iz Duletove perspektive, pogledajte na X-u. Zapratite nas na svim društvenim mrežama, na Facebooku, na Instagramu, na Twitteru i kliknite subscribe, share, like i sačekajte drugi deo videa. X-Home.